Na prolećnom krosu učestvovala su deca iz vrtića, učenici pirotskih škola i odrasli. Kros je tradicionalno počeo trkom Cicibana i Cicibanki, a završen trkom za odrasle pod nazivom Zdravi sposoban. Janko, Matija i Lazar bili su najbrži u konkurenciji učenika drugog razreda. Bilo je dobro danas i osvojio sam treće mesto. Na koliko metara se trčao? 250. Dobro konkurencije. Došao sam prvi. Na koliko je bila trka, na koliko metara? Na 250 metara. Kako si se pripremao za kros? Dobro, pripremao sam se sa drugom. Trka je bila super i dobro, a konkurencija isto dobro. Svake godine kros okupi po nekoliko hiljada učesnika. Kros je organizovao Savez za školski sport Pirota. Iz Saveza ističu da je na svakom krosu dežurna i lekarska ekipa i da veliku pažnju posvećuju bezbednosti učesnika, s obzirom na to da se kros održava pored reke. Imamo puno radnika, puno ljudi koji obezbeđuju kej i najvažnije nam je na svakom krosu da se nikome ništa ne desi. Na svakom krosu imamo između 3-4 hiljada učesnika i moram da vam kažem da je ove godine je 95 godina od formiranja Nišavskog keja i ovo je prva manifestacija u toj proslavi, da tako kažem, proslavi 95 godina formiranja Pirotskog keja. Ovo je tradicionalni kros koji se decenijama organizuje u Pirotu.